se. Jedan i šliski kalfa u Nišavu, baš kod brzi brod. Udavija se. Jedan i šliski kalfa u Nišavu, baš kod brzi brod. Iskočili svini žliski majstori kalfe, idu da vidu Aleksu, udavija se. Kuku moja Aleksa, što si se bre toliko naduja, napeja, na koga si bre oči izbeđija, šta ti bi pa se udali, a njegova žena stanika, kuka i vika i rika i cika. Kuku moja Aleksa, što si se bre toliko naduja, napeja, na koga si bre oči izbeđija, šta ti bi pa se udali. Izbacila mu voda glavu na suvo, guzica mu na tinju, udavija se, sav naduja se, udavija se, sav naduja se, udavija se. Ovako, nastavljamo sa Senim Danom i kao što ste malo pre vidjeli, sada mi se ko je taj ko se udavija. Poznata starogradska pesma odavde iz Niša, mnogi su uživali uz nju u izvođenju našeg današnjeg gosta Neše. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. I također svim našim gledalcima predstavljamo još jedno lice na koje ste navikli. Ranije su mnogi ljudi uživali u kafanama da slušaju upravo njegove pesmice. Reći će je o gospodinu Srećku Šušiću. Također vam dobar dan i dobrodošli i sedmi dan. Dobar dan, dobar dan u sedmi dan. Da, što mi se reći. Drago mi je da gostujem, evo, možda po prvi put. Ne, bilo je još neke gostovanja, ranije sećam se još u produkciji Južnog vetra dok sam bio. Ali eto, u zadnje vreme vi rekao ste da imate neke snimke tek iz 97. godine. 97. da. A umeđu vremenu je bilo još tri albuma. Pa da, prošle su i tri albuma, eto, skoro decenije prošle, ili tako. Drago mi da sam kod vas. Vi ste bili poznati.